I pozdrav drugari, dobar dan i dobrodošli u još jedan motovlog posle 159 godina, ali jebi ga, tu smo. Danas hoću da vam pričam o tome kako početi sa vožnjom motora, odnosno kako ući ceo taj svet motora, pošto me dosta ljudi pita, dosta ljudi mi postavlja pitanja vezano za tu temu. I onda je logično da ću da pravim klip o tome. E sad. Prva stvar koja se odnosi na sami početak, obično neko od vas ima motor ili nema neki motor ili nemam pojma šta već, ali pričam za one koji apsolutno su početnici, znači koji nikad nisu vozili motor, pa sad se vi pronađite tu negde. Ovako, prva stvar, morate imati odgovarajuću dozvolu, morate imati odgovarajuću kategoriju za motor koji vozite, odnosno za tip motora. Kod nas je to podeljeno ono A1, AM, A1, A2, pa onda tek punu A kategoriju koju možete dobijete, da možete da vozite velike motore. Kad neko uđe u celu tu priču, uvek savjetujem da, ako može, odmah polože za A. Tipa, ako ima neko više od 24 godine, da odmah polaže za A kategoriju. Druga stvar, dobro razmislite da li stvarno želite da kupite motor i da li stvarno možete da vidite kakvi budala ima. Da li stvarno možete da kontrolišete sebe ukoliko kupite neki jači motor, pošto je motor jedna jako opasna stvar. S druge strane počinje kiša. Ukoliko sve to rešite, ovde čovjek levo, boli ga kurac. Ukoliko rešite da kupite motor, morate da se odlučite za tip motora. Znači, da li ćete da vozite enduro kao ja, da li ćete super sport, da li ćete putni motor, šta ja znam. Za sve to vam treba dobro razmisliti. Znači, da li motor vozite u gradu, da li vozite u selu, da li vozite stazu, da ne biste pravili greške, jer kupovina motor je jako skup. Znači, pogotovo ako hoćete kvalitetan i neki bolji motor, novi, treba će vam brdo para. S druge strane, još jedna jako bitna stavka je oprema. Znači, ne možete vi kupite motor i to je to. Onda, kao u fazonu, vidjet ću ja za mjesec, dva, kupit ću neku opremu. Znači, prva stvar, kaciga je glavni deo opreme. Bez kacige nema sedanja na motor. Znači, ni slučajno. Onda, ostala oprema uopšte nije nebitna. Znači, evo pogledajte svaki moj klip. Ni u jednom klipu nećete vidjeti mene bez opreme. Znači, ne postoji klip na kome ja nemam full opremu. Ne full. Znači, uvek imam jaknu, uvek imam rukavice, uvek imam kacigu. Evo, sad imam čizme. Ne znam da li se vidi. Sad imam čizme. Nemam pantalone, pošto bukvalno idem na neko slavlje. Biću tamo ko moćni ranger. Ali šta me boli kurac? Ja kad padnem, nikog neće biti briga.
Ajde, ženska, teraj ga. Još jedna stvar koju biste trebali da uzmete u obzir kada kupujete motor je cena. Cena motora, cena održavanja, potrošnja. Znači to su jako bitne stavke, jer motori troše jako puno goriva. Zavisi koliko hoćete da... Zavisi koju kilometražu prelazite i zašto će konkretno motor da vam služi. Ja prelazim dosta kilometara na motoru i prolazim sve više i više. Znači nikad se ne desi da jedne godine vozim manje. Znači svake sljedeće godine vozim sve više i više kilometara. Motor troši od 6 do 8 litara. Znači, ja ne znam koji auto troši toliko. Znači, svaki auto troši 6-7 litara maksimalno. Meni motor može da troši 8. Plus, registrujete ga isto kao auto. Vozite ga samo 6-7, zavisi koliko, 8 mjeseci. Znači, ne više od toga. Znači, nećete moći cijele godine da vozite taj motor za koji ste dali te ogromne pare. S druge strane, ako sve to loše uzmemo u obzir, vožnja motora je jedna predivna stvar i najlepša stvar na svetu. Ne znam šta bi trebalo da se desi da se odreknem ja da kao ne vozim motor i to. Jer vuče sa sobom negativne stvari i znate koliko je opasno i kakve, videli ste malo pre situaciju s traktorom. Ali je opasno i u kolima. Znači, ljudi, kiša samo piči. Znači, a nema veze, koji jebe kišu. Piči kiša, ja po kiši pičim, samom sebi ni na šta ne ličim. Svašta mi obećava, a na polju mećava, stanje se pogoršava. Šta je ovo pičku materinu, koja budala digla ovolku prašinu? Ljudi, samo nešto kupimo pa idemo dalje. Ćao. Bravo. Samo da mi stavite u ranac. Slobodno, znači tu. To je to. Hvala puno. Ćao.
I ljudi, gdje smo stali, a? Au, brate moj. Gdje se tako skreće? Gdje ćeš jugo? Opet jugo. Znači gdje god krene. Jebik. Brka vozi juga, misli da sve zna. Šta je bilo youtuberi i motovlogeri, a? Ne može samo priča, mora malo zajebancije. Ima migavac boja, vozi slobodno. I ljudi, u suštini to bi bilo to. Ukoliko ste početnik, neću mnogo da vas demorališem. Položite za motor, znači kao što smo rekli, položite za motor, kupite motor i to je to. Ako kupite pogrešan motor, jebi ga, prodaš ga, kupiš drugi, šta da se radi, nema treće. Napravit ću još jedan klip o opremi, gdje ću vam detaljno pokazati svoju opremu, znači opremu koju ja nosim i koju ja imam. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja vezano za ovu temu, znači slobodno mi pišite u komentaru, odgovorit ću svakome, znači neće niko da ostane bez odgovora. Ukoliko je potrebno, napravit ću još jedan klip o ovoj temi, pošto me dosta ljudi pitalo, dosta mi ljudi postavlja pitanja vezano za ovu temu. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se, šerujte drugarima da vide za ovaj kanal, da se malo proširim, pošto planiram sad aktivnije da snimam. I bit će zanimljivo, bit će svega i svačega na kanalu uskoro. Tako da to bi bilo to. A ukoliko vam se svideo klip, rekao sam, lajkujte, ukoliko nije, dislajkujte. Ali samo napišite u komentaru zašto, jer ću ja jedino tako moći da znam šta vam se nije svidelo i da to u sljedećem klipu popravim. Uhvati prvi let, sa mnom obiđi svet, svaki zemlju, grad, svaki kontinent. Nebo nas zove da pobegnemo van dometa, pusti da vodim te i ceo svet je naš. Prati rad, svaki grad, svaki jebeni kontinent, svaki sat, svaki dan, nisam tu cele godine. Samo na bolji vibe, sad ne želiš da vodim te, zavrti globus u krug.